Izbori su 3. oktobra. Pa i da bude ponovo, ponovni krug, to će biti neki 20. oktobar. Pa da bude još jedan, to će biti neki 20. novembar. Koliko imate bojazan da će doći do nekog razvodnjavanja čitave priče, da ćemo im se popeti na glavu produžavanjem ove priče, pa da li će to sad biti još jednom, pa još dva puta, pa još pet puta? To koliko smo mi svi poznaci naoda razmaženi, nam je teško da izađemo, to ne znam ja koliko put, mislim, to samo izgori. Ta tipa gadljivosti, izlaženja ponovo i izgubili su energiju i tako dalje, mislim, ljudi, treba ti pola sata doći do biračko mjesta, zaokružiš i vraći se, ne da oreš. Ja, možemo da ih uvatimo još, pa još da ih tužimo, pa još da ih, mislim, kad već ništa drugo ne možemo. Tako je, do besplatno bi ja ne tužimo. Super se raspoložena da rokam na prednjaki kad god mogu, znači vrlo sam raspoložena. Znači kad sam te zamolila da dečku u Majuru popolači, prikačiš vodu jer ima bebu od 7 mjeseci. Da je mu prikačena voda te? Kanalizacija. Da je mu prikačena kanalizacija? Čekaj, molim te. Prvo si mi rekla, boli me dupe za sve ostalo. Nisu mi glasali, znaš kad će dobiti. Mi imamo, svi znamo to gomilu neobrazovanih svojih sugrađana. Ljudi ne čitaju, ne znaju. Dakle, i kad nas pitaju za prednu upravu, kažemo, ne znamo, to uvodi vlada Srbije. Jednom prilikom sam rekao da je narod stoka,